Sponzor emisije Dunav osiguranje. Porodičnom poljoprivrednom gazdinstvu Savića u planinskom selu Igrište kod Kuršumlije bave se uzgojem jagodičastog voća, tačnije uzgajaju malinu i kupinu. Sezona malina je prošla, pa su naši domaćini već ubrali 5 tona ovog voća koje je bilo izvanrednog kvaliteta. Sada je u toku berba kupina koja zbog veće nadmorske visine od oko 1000 metara kasnije sazreva, pa će se berba odužiti gotovo do kraja avgusta. Uzgajaju dve sorte kupina, čačansku i tri krune, koje su se odlično pokazale na ovom planinskom terenu jer imaju dosta sunca i dobru provetrenost na samoj plantaži. Radi se o organskom uzgoju kupina koje se ne tretiraju štetnim preparatima pa se mogu konzumirati odmah nakon berbe, a sav rod ovako uzgojene kupine ide za izvoz. Naš domaćin kaže da je kupina ove sezone rodila odlično i da očekuju gotovo rekordan prinos. Nemaju problema sa plasmanom, jer će im kompletan rod otkupiti u samom kupinjaku, pošto kamion hladnjača dolazi do plantaže, a kupine neće kalirati tokom transporta. Pa bavimo se ima 7-8 godina. Radili smo sve i svašta, pa smo najzad odlučili da se bavimo kupinom i malinom, što je veći prihod i bolje za život, malo. Ovde jagodičasto voće uspeva odlično. I malina i kupina uspeva odlično. Kasnije stiže kupina, malina ona ranije stiže. Berba malina je dobro prošla, imali smo dobre prinose, ali najgore je za radnice. Što moraš odavde da odeš radnice u Kuršumliju da uzmeš, ujutro rano da ustaneš, pa da ih dovezeš, pa uveče da ih vratiš. I njine i dnevnice su dosta skupe. Vi ste imali dobar rod malina? Imao dobar rod malina. Pa imalo 5,5 tone na 35 ari. Kvalitet je bio dobar, odličan kvalitet, prva klasa. Vidimo ovde, kupina tek počinje da se bere? Kupina tek sad počinje da se bere i ona je dobra, krupna je i baš je dobra. Ovde i podneblje za uzgoj kupine odlično? Podneblje je dobro i za uzgoj maline i za kupine. Imate dve sorte kupina koje ste posadili? Imamo dve sorte, ima čačanka, ima tri krune. Zbog čega baš te sorte su one dobro ovde adaptirale, koja je se pokazala kao bolja? Pa obe su dobre. Obe su dobre i čačanka i tri krune. Urađeno je sve kako treba da bi malo bolji rod i sve primenjeno što treba. Nemate problema sad sa plasmanom i kupine i maline? Nemamo problema, imamo siguran otkup. Slaviša on vozi, čovek dolazi ovde sa hladnjaču, te uzima. Samo poberemo, zovnemo ga kad treba, on dođe, pokupi, odveze robu, doveze prazne gajbice. To bi bio problem da morate da transportujete? To bi bio još veći problem da mora da se transportuje, da mora da se prazne gajbice dovlače, da mora posle uveče da se ponovo voze pune gajbice sa robom. Ogroman problem bi bio. Od grada do ovde ima 16 km, udaljeno je dosta. Kad vam stigne taj kamion hladnjača, tu nema ni kaliranje, je li tako? Nema kaliranje, nema ništa i što je čovjek veoma realan. On, pozovem ga kad završim, ta dođe, pokupi uveče i ako ne završimo sve, on čovjek sačeka da se završi berba. Ono što je najbitnije jeste, da kažemo, i ta naplata. Pretpostavljam da i tu nema nekih problema. Pa do sad nije bilo problema, ono pomalo smo čekali za pare, ali nije, uopšte nije bilo problema. I malina i kupina generalno jeste isplativa? Pa jeste isplativa, samo da je malo još bolja cena. Kupina je negde krenula sa 130 dinara, sad je već povećana cena, je tako nekako? Povećana je cena, krenula je sa 130, zadnje turu kad smo predali pisano je na 150, večeras će da vidimo koliko će da bude. Govori se da treba da bude na 160 dinara. Ili je to da kažemo neka odgovarajuća cena za kupinu? Pa za kupinu jeste odgovarajuća cena, ali bolje bi bilo da ide još gore cena. Uvek je bolje kad je viša cena? Uvek je bolje kad je viša cena. I za radnika, i za proizvođača, i za sve.
naši domaćini ne moraju da angažuju dodatnu radnu snagu za berbu, već članovi ovog poljoprivrednog gazdinstva uspevaju sami da uberu plodove kupine. Da bi došli do dobrog i kvalitetnog roda, oni su pre nekoliko godina uradili dve bušotine, pa u ovim vralim danima svakodnevno zalivaju zasad kupina. Naš sagovornik pojašnjava da je to bila velika investicija, ali da su time duplirali prinose kako kupina, tako i malina, koji su pre toga često bili jako niski. Sada od tih bušotina imaju postavljen sistem kap po kap, kojim navodnjavaju i maline i kupine koje na ovakav način, kada je to potrebno, dobijaju i prihranu, što omogućava voću da bude u veoma dobroj kondiciji, kao što je to slučaj na plantažama Savića. Pa organizujemo kupinu, beremo porodično. Ja i žena, brat i snajka. Svaki treći dan. Pretpostavljam da je tako znatno olakšano, manji su troškovi. Olakšano, manji su troškovi, niti ima da se ide za kuršumliju, za radnike, niti uveče da ih vraćaš, ništa, mnogo je lakše. Kupine uspevamo sami, a malinu nemam. Za malinu treba radnika, za malinu po nas sedmoro dnevno je trebalo. Moralo se ujutru rano, ustane rano da se ide za kuršumliju, da se dovezu 4-5 radnika, uveče da se vrate, jer malina nema, ona ako ostane za drugi dan, sve opadne, propada. Kupina je zahvalna i zbog toga što je krupnija, ali tako lakše se bere. Kupina je zahvalna, ona i ne kalira puno i lakše se bere i ona ako ostane danas može i sutra da se bere. Vi ćete danas verovatno da poberete već negdje do iza podneva? Pa nadam se do iza podneva će da završimo berbu i za danas tako, a drugi dan će da bude teže. Koliko očekujete u ovoj prvoj berbi da uberete? Pa danas trebalo bi od 150 do 200 kg da bude. Na svaki treći dan posle se berbe povećava, ono kako prolazi vreme bolje sazreva i više će da bude količina. Koliko očekujete da imate ovde roda? Prošle godine bilo 3 tone, ove godine trebalo bi da bude više. Krupna je i od prošle godine mnogo je krupnija i bolji rod i sve. Znači ove godine očekujemo da bude veći rod. Potrebno je obavezno navodnjavanje, ključno, jer ona bez vode neće da uspeva. Da nije bilo navodnjavanja, ne bi bio ni 50% ovakav rod. Vi ste za navodnjavanje tako uradili već dve bušotine, to su bila ulaganja velika? Uradio sam dve bušotine, jedna je 80 metara, jedna 50 metara i to je jako bitno za navodnjavanje. Tu je dosta i finansiranje otišlo. Imam dovoljno vode, sa bušotine sam rešio. Jedna bušotina je malo slabša, jedna je baš dobra. Ima 90 litara vode u minutu. To se navodnjava sistemom kap po kap? Sistemom kap po kap se navodnjava, sve je instalirano, i kupina i malina. Sve tu je i dosta financija otišlo. Za sistem za kap po kap, za crijeva i za to, tu je opština pomogla sa subvencije. 50%, 40-50% koliko je, ne znam ni ja tačno. To je značajna pomoć što su pomogli, ogromna pomoć. Vi preko ovog sistema za navodnjavanje možete kupini i malini, je li tako, da date tu prihranu? Da, i to je značajno, isto preko tog sistema. Tamo stavimo kacu od 1000 litara, što treba za dodatke te hemije, za plod, za i sve ide ovde u i u kupine i u maline, instalirano je sve po planu. Ova godina je prilično sušna, puno sunca. Vi praktično kako, na svaka 2-3 dana zalivate? Zalivamo svakog dana. Svakog dana zalivamo, jer da nije zalivano ne bi ni ovakav rod bio, ni da nije zalivano sa vodom. Da biste vi do ovoga došli, puno ulaganja, tako, verovatno i kod podizanja zasada, pogotovo za te bušotine? Pa treba puno para, to je jedna velika cifra, pogotovo za nas poljoprivrednice, jer to ne možeš ti odjednom da zaradiš, da uzmeš. Bušotine me koštale oko 10.000 evra. To moralo da se odjednom iskešira, nema ono na odloženo plaćanje, na ništa. Znači čovjek kad je radio, završio odmah pare, odmah sve. I nakon toga je potrebno vreme da biste vi vratili ta uložena sredstva? Pa nakon toga da bi se sve to pokrilo i vratilo na odnosu na ovu cenu, kakva je cena, šta tu treba 10 godina da bi se te pare povratile.
Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav Osiguranje. U ovdašnjoj poljoprivredno-savjetodavnoj stručnoj službi pojašnjavaju da je navodnjavanje ključno za dobre prinose jagodičastog voća, jer samo tako voćari mogu da dobiju dobar i kvalitetan rod. Naš sagovornik koji se i sam bavi uzgojem kupina kaže da država i lokalna samouprava obezbeđuju podsticajna sredstva za ovakvu namenu tako što finansiraju sisteme za navodnjavanje polovinom od uloženih sredstava. Pored toga, on preporučuje uzgajivačima jagodičastog voća da postave i protivgradne mreže koje, sem što štite od eventualnog grada, mogu da pomognu u zaštiti od velikih vrućina i tako spreče u vrelim danima da dođe do ožegotina koje smanjuju rod voća. I za postavljanje protivgradnih mreža država i lokalna samouprava su obezbedile podsticajna sredstva, naglašava naš sagovornik iz ove poljoprivredne službe u Kuršumliji. Svaki savremeni višegodišnji intenzivni zasad bi trebao da sadrži kompletnu opremu za navodnjavanje, recimo kapo kapa ako je neko mogućnosti, i vezano za ili protivgradnu mrežu ili mrežu za senčenje, a objasnit ću i zbog čega. Evo, počet ću prvo od ove mreže za senčenje. Ova sorta Triple Crown je sorta koja je dosta osjetljiva na ožegotine konkretno. I ukoliko se to ne odradi, da se spusti mreža za senčenje ili protivgradna mreža, može da dođe do pojave u dosta velikom obliku ožegotina, koje će naravno da smanje prinos, a samim tim i ta naša neka dobit koja bi trebala da bude normalna, biće ispod proseka. Evo, upravo ovih dana meteorolozi najavljuju visoke temperature, tako da ćemo mi, koliko i danas, da odradimo spuštanje ove mreže, da bi spriječili tu pojavu tih ožegotina. A što se tiče samog navodnjavanje u ovoj fenofazi, malo pre sam rekao, to je jedna neophodna mera. Kupina je voćna vrsta koja mnogo, mnogo traži vode. I ako ju to obezbedimo u ovoj fenofazi, doći će do smanjenja prinosa i naravno naše neke zarade koja će da bude manja. Nisu malo ulaganja naravno, ali kada se dugoročno posmatra u kontinuitetu, sve se to isplati u 5-6 godina narednih, ako to bude sve dobro i ako mi smanjimo te troškove, konkretno oko žegotina, ako dobro napumpamo plod, da on bude krupan, da bude težak, sve će nam to pomoći da i više zaradimo i da budemo zadovoljni zbog tog posla što radimo. Ovo se kod vas u praksi pokazalo kao da ima svoje prednosti, dakle to nije samo teorija. Nije, naravno, svake godine radimo isto i svake godine, hvala Bogu, dobar nam je prinos, rekoh malo pre, cena kakva bude te godine u okruženju, u zemlji, šta da radimo, ali mi moramo da odradimo naš deo posla, što bi se reklo, da primjerimo sve agrotehničke mere i pomotehničke da bi voćna vrsta koju uzgajamo dala dobar prinos i da bi mi na kraju zaradili. I za ovakav sistem za navodnjavanje i za ovakvu mrežu također su predviđene subvencije, ne samo ovde, već na nivou Republike. I na lokalnom nivou i na Ministarstvo poljoprivrede svake godine raznim uredbama subvencioniše i podizanje protivgradnih mreža i ovih mreža za senčenje i sistema za navodnjavanje. Naravno da trebalo bi da se baci veliki akcenat na ove protivgradne mreže, zato što jednostavno bez njih imamo neka područja gde stalno pada grad, tako da jednostavno bez njih ovo je proizvodnjeno otvorenom, ne bi moglo da se funkcioniše, ne bi moglo da se odradi posao. Takođe je bitno i to osiguranje, jel da poljoprivredni proizvođači i osiguraju svoje zasade? Naravno, svake godine dobar deo naših poljoprivrednih proizvođača osigurava plodove, posebno maline i kupine su nam nekako, iz nekih mojih saznanja, da ih dosta ljudi osigurava i tu imaju naravno povraćaj i od Ministarstva poljoprivrede i na lokalnom nivou, tako da moja je neki savjet da ljudi što više osiguravaju svoje voćne zasade da bi imali neku sigurnost.
Vi ste verovatno pravili računicu koliko ovaj sistem za navodnjavanje, ova mreža, doprinosi da imate veće prinose. A što se tiče sistema za navodnjavanje, ovaj sistem funkcioniše ovako dobro, ali ko ima mogućnosti gde mu je reka blizu ili bilo koji izvor vode, tu ne mora da bude sistem kap po kap, može da bude samo da voćka dobije dosta vode. To je bitno. Na koji način će to da bude navodnjavanje, u principu nije ni bitno. A što se tiče same mreže, naravno to može, ona može da bukvalno da ako je godina sušna i sa puno sunca, ona može i da prepolovi ovaj rod. Tako da eto, upola rod manje, nema zarade. Tako da evo, sve se to isplatilo što priča i oko mreže za senčenje i oko navodnjavanja. Domaćin sa druge strane ističe da su bili potrebni veliki rad i značajna ulaganja od samog početka podizanja zasada kupine do njenog razvoja da sada mogu da daju optimalan rod. Već sa završetkom berbe počinju novi radovi u kupinjaku jer treba ukloniti stare mladare i pripremiti plantažu za narednu sezonu što uključuje i zaštitu protiv eventualnih bolesti. Nakon toga je neophodno primeniti niz agrotehničkih mera kada je u pitanju međuredna obrada kao i vezivanje kupina, a zatim pre berbe nova zaštita da bi kupina mogla da da obilan i kvalitetan rod. Naš sagovornik kaže da je potrebno dosta znanja, ali još više mašinskog i manuelnog rada u kupinama da bi one mogle da budu u dobroj kondiciji. Ima tu dosta posla dok se oreže, dok se okopa, dok se isfrizira, dok se poveže, dosta posla ima. Tu brat i snajka pomažu i uspevamo sami da ne plaćamo radnice. Čim se završi berba, onda stare poseču se, izbace se, mladi se zaštite da budu dobri za sljedeću godinu, da pripreme za rod. Ta međuredna obrada takođe bitna, kako vi to radite? Obavezno međurednu obradu obrađujem sa traktor Toma Vinković, freziram, a u redu kopam, matikom i kopa se. Dakle, tu ima puno i tog fizičkog rada, manuelnog rada? Ima puno fizičkog rada. Ima tu da se radi, da se kopa stajnjak, da se izvlači, da se u redove stavi, da bude bolja. Stajnjak je jako bitan. Stajnjak je bolji nego i veštačka đubriva. Koristite kombinaciju tako stajnjaka i veštačkog đubriva? Da, tu se koristi stajnjak i veštačka đubriva i da bi postigli ovu masu i list da bi bio i da bi masa bila bolja i kad je masa bolja onda i rod je bolji. Potrebna je i ta neka zaštita, mada je kupina, je li tako, dosta otporna? Kupina je dosta otporna i ipak treba tu zaštita od insekta da bi je zaštitili. Sa preparatima od insekta, od grinje, od... Koliko puta vi tretirate kupinu do tog nekog roda? Pa tretiramo jednom u jeseni, dva puta u proleće. To nije puno tretiranje i to preparate koristimo koje nam hladnjača dozvoli da koristimo i dajemo za organsku. Dakle, ova kupina je praktično organski uzgajana, ti preparati nisu štetni ni za biljke, ni za sam plod? Nisu štetni preparati. Ni za biljku, ni za plod, to je, znači, organska. Može i odmah da se uberi i odmah da se jede. Mi smo probali, kupina je izuzetno kvalitetna. Izuzetno je kvalitetna i slatka i sočna i baš je kvalitet prva klasa. Može da bude kao konzumna, može zašto je čovjek hoće, možda je koristi. Thank you.
Ono što je motiv da uzgajaju jagodičasto voće je svakako isplativost, jer se unazad godinama pokazalo da ova grana poljoprivrede može da da solidnu zaradu voćarima, potvrđuje naš domaćin. Pojašnjava da ima dosta prostora da poveća površine pod ovim voćem u bliskoj budućnosti, jer se u praksi pokazalo da se radi o profitabilnom poslu kada se sve na vreme i kvalitetno uradi. Zato on planira da uveća zasade pod malinom i kupinom, jer je u međuvremenu stekao neophodno praktično znanje o uzgoju ovih poljoprivrednih kultura koje odlično uspevaju u ovom planinskom mestu. Ovde u ovom planinskom mestu kupili maline jesu najisplativije kulture koje daju i najveće prihode? Jesu. Kupine i maline, ima i krompir, sadimo i to, krompir je već i jeftin. Tu malo i baštice sadimo za svoj račun, ono da ima čovjek za sebe. Glavni prihod je malina i kupina. I to unazad, kažete, već 8 godina? 8 godina. Kad se vratite unazad, jeste vi ispravno investirali? Jesmo. Jesmo, pa voda nije imala do prije 3 godine. Prije 3 godine urađeni su te bušotine. Dok nisu urađene bušotine, to je bivalo po pola roda ostane na njivu. Sitno, osuši se, spari se. Nakon toga se sve praktično duplirao rod koji ste na početku negde imali? Nakon toga se duplirao, ako ne i više nego duplirao rod. Pa zemljište jeste i za krompir, jer nije, ali krompir jer nije imao svoju cenu, imao... Ljudi su radili što su imali koristi. Sad nema cena, nema ništa i niko neće da seja krompir. Ne može da preživi samo od krompira. A od maline i kupine već je druga priča? Od maline i kupine je već je druga priča. I ovde su se ljudi uglavnom u ovom selu i u mnogim selima ovde u okolini opredelili upravo za ove kulture? Pa da, opredelili se za ove kulture, jer tu ima malo i za radi, malo plati, ima i za radnika i za gazdu. Vi iz godine u godinu imate i dobar rod, vi ovo radite uspešno? Pa radimo uspešno, to i naučili smo i sve i kako koja godina sve bolje i bolje ide. Će se bavimo i narednim godinama i planiramo da bude još bolje. Jel planirate da eventualno širite, jel tu ima prostora? Pa ima prostora, treba da se još širi, da bude više. Sponzor emisije Dunav osiguranje.